Dakle, jedno od dva pitanja kojima ćemo se danas baviti jeste da li u nauci postoji potreba za prvim pokretačem. I često kažu kritičari kreacionizma, dakle kreacionizam je jedan koncept u kome naučnici koji veruju da postoji Bog i koji čitaju Bibliju pokušavaju da razumeju prirodu upoređujući je sa Biblijom. I jedna kritika kreacionizma, kada moji kolege, 90% naučnika su ateisti, kada kritikuju kreacionizam, kažu: vi kreacionisti, vi vernici, pokušavate da objasnite kompleksnost sveta time što uvodite još kompleksnije biće, Boga. Dok mi pokušavamo redukcionizmom na prostim mehanizmima prirode da objasnimo kompleksnost. I oni smatraju da je njihov princip naučniji nego princip kreacionista. I to donekle ima logike, jer kreacionista ne može da dokaže Boga. Ja ne mogu sada da izvedem eksperiment u kome ću da vam dokažem da Bog postoji. Mogu samo da iznesem argumente za to. Međutim, postavlja se pitanje da li kompleksnost sveta u kome živimo možemo lakše objasniti redukcionizmom, dakle prostim principima koji su se usložnjavali vremenom, ili tezom da Bog postoji od početka i da je On stvorio svet. Naravno, kada držim predavanje ovog tipa, jedno pitanje koje često dobijamo od ljudi jeste: a ko je stvorio Boga? I to zvuči kao logično pitanje, jer ga postavljamo iz naše perspektive, iz antropocentričke perspektive, pošto ljudi i sve što znamo ima svoj početak i kraj. Dakle, mi ljudi imamo početak našeg života i kraj, i ako primenimo to što smo mi živi, svesni i inteligentni na razumevanje jednog bića koje ne vidimo, a koje se objavljuje u Bibliji kao stvoritelj sveta, logično pitanje je, potpuno logično pitanje, ko je onda stvorio Boga? Da li smo dali odgovor uopšte na kompleksnost sveta, jer mora onda da postoji još neko kompleksniji od Boga i tako možete u beskonačnost da idete. To je dakle više filozofsko pitanje nego naučno. Moj odgovor na to pitanje jeste da treba da izađemo iz kalupa materijalizma. Zašto bi život morao da ima početak i kraj? Bog se otkriva kao biće koje je večno, koje postoji oduvek i zauvek. Bog postoji izvan vremena, mi smo ograničena bića koja imaju datum rođenja i datum smrti. Otiđite na groblje i vidjet ćete da ljudi imaju datum rođenja i datum smrti. Početak i kraj. Međutim, Bog koji može da uđe u materijalni svet, On je oduvek i zauvek. Zašto ne bismo to prihvatili verom ili čisto inteligencijom koju imamo? To može da stane u ljudski um. Ne možemo da primenimo redukcionizam na Boga. Dakle, postavlja se to pitanje: ako postoji biće koje je svemoćno, koje je oduvek i zauvek, Da li nam je to biće potrebno da objasnimo svet u kome živimo? Da li možemo da objasnimo svet kako nauka pokušava da objasni svet bez postojanja Boga? Dakle, to je prvo pitanje kojim ćemo se baviti. Ja ću izneti nekoliko primjera da vidite kako zapravo nauka koja negira Boga ima potrebu za prvim pokretačem. Ima potrebu da zapravo uključi ideju o Bogu u koncept prirodnih nauka. Veliki prasak je koncept da je ceo univerzum u kome živimo nastao u jednom momentu pre nešto više od 13 milijardi godina i da se iz jedne tačke razvio ceo svet sa svim galaksijama, sa svim suncima, planetama i tako dalje, sa svim atomima. I računa se da u našem svetu, u našem univerzumu ima negde 10 na 81 atoma, što je ogromna količina, pa ipak nije tako veliki broj, nije beskonačni broj. Tih 10 na 81 atoma može da objasni masu i materiju
celokupnog univerzuma. Ali ovdje imamo problem. Mi možemo da posmatramo svet pod pretpostavkom, hipotezom, i nauka uvek daje pretpostavke pa ih onda testira posmatranjem i eksperimentom. Dakle, mi možemo da damo pretpostavku da je svet počeo velikim praskom. I pozadinsko zračenje o kome sam govorio je zapravo jedan dokaz da je bilo vreme pre svetlosti i da je bilo vreme kada je materijalni svet počeo. Dakle, to je u skladu sa Biblijom. U pitanju je kad je bilo vremenski, se Biblija i nauka ne slažu. Ali ono što priznaju naučnici, kosmolozi, jeste da mi ne možemo da zavirimo u vreme jedan trenutak pre velikog praska. Drugim rečima, naučnici, ateisti, veruju da je materijalni svet stvoren iz ničega. I za to nemaju nijedan naučni dokaz. Ne postoji nijedan naučni dokaz za tu prvu premisu velikog praska. Pošto je u pitanju singularitet, singularitet znači nešto što se dogodilo samo jedan put. Nastanak našeg univerzuma je singularitet. Nastanak ljudske vrste je singularitet, desio se jedan put. Nastanak ljudske svesti je singularitet. Moje rođenje je singularitet, vaše rođenje je singularitet. Kada proučavamo singularitet čitavog univerzuma, činjenica da se univerzum stvorio samo jednom i da se ne stvara stalno, kao što sunce izlazi i zalazi i lišće se na drveću raste svakog proleća, mi možemo da primenimo naučnu metodu opažanja i da proučavamo stvari koje se ponavljaju. Ali singularitet ne možete da proučavate klasičnim naučnim metodama. Pošto je to istorijski događaj, mi moramo da koristimo istorijske metode, neku vrstu zapisa koju imamo. Jedini zapis koji imamo iz velikog praska je zapravo to pozadinsko zračenje i proučavanje nebeskih tela sa kojih nam dolazi svetlost, ne bi li smo zaključili da li raspored galaksija, da li raspored sunaca govori u prilog velikog praska. Ono što je problem sa velikim praskom jeste da je to ideja jedne velike eksplozije. A eksplozije su termodinamički zapravo haos, nisu kosmos. A mi zovemo univerzum kosmos, što znači uređenost. Još stari Grci su ga nazvali kosmos. I uređenost univerzuma, pravila po kojima se kreću planete, galaksije i tako dalje, čak i distribuciju galaksija koja je neravnomerna, mi ne možemo objasniti jednom eksplozijom, velikim praskom. Tako da ima mnogo problema u kosmologiji. Kosmologija je jedna od najproblematičnijih oblasti u nauci, ali taj singularitet da se veliki prasak dogodio jednom, mi ne znamo šta je bilo pre toga, niti znamo šta je bio uzrok velikog praska. Pitajte bilo kog kosmologa, on će vam reći da veruje da se veliki prasak dogodio, ali ne zna šta je uzrok velikog praska. I onda ja postavljam pitanje, ako ne znamo šta je uzrok velikog praska, zašto stavljamo taj koncept, koji je u suštini nenaučan također, u pitanju je jedna mitologija obučena u izgled nauke, zašto stavljamo taj koncept kao dominantan naspram koncepta gde imamo objavu u Bibliji da kaže Bog da je on stvorio svet. I jedan i drugi je nenaučan. Zašto ne biti pošten pa kazati i u konceptu velikog praska mi krećemo od nenaučnog koncepta. I onda pokušavamo naučno da ga objasnimo. Dakle, taj singularitet, nepoznavanje šta je prouzrokovalo veliki prasak, zapravo nas poziva, pokazuje potrebu za prvi uzrok. I vidimo da u kosmologiji zapravo mi imamo potrebu da govorimo o prvom uzroku. Zašto ne ubaciti ovdje prvi uzrok i govoriti o Bogu koji je stvorio svet rečju i dao svetlost?